Haos između Brendona i Maje ne prestaje. Brendon otkriva oca Majinog deteta, a Maja preti tužbom. Nekadašnji prijatelji Maja Marinković i Branislav Radonjić Brendon došli su do toga da pored prozivki na račun izgleda prete jedno drugom batinama, a malo fali da se u sve umeša i njen otac Taki. Brendon je istakao da Janjuš nije bio jedini sa kim je Maja spavala, a nakon toga je zatrudnela. Rekla mi je da nije sigurna sa kim je zatrudnela, da pored Janjuša u opticaju ima i treće lice i da je zato abortirala. Kako prenosi list Alo, Brendonov drug je izjavio: Brendon mi je rekao da je to neki biznismen jako moćan, svi ga znaju. Nije javna ličnost, ali u gradu kad kažeš njegovo ime, svi stoje mirno. Maja se videla sa njim nekoliko puta i zatrudnela. Brendon neće da otkrije o kome se radi, kaže da to čuva kao keca u rukavu i da će otkriti ako bude morao ili ako ga Maja bude napala. Sa druge strane, Maja tvrdi da je sve to laž i da je već zvala advokata da sudu podnese tužbu. Nemam nameru da se javno prepucavam sa nebitnim likovima poput Brendona koji izmišlja laži zarad malo pregleda na YouTube-u. On je dno od čoveka, smarao me je najstrašnije da snimamo te njegove videe. Pošto nisam mogla, onda je ispričao laži. Sve što je rekao je laž i bit će tužen zbog toga, rekla je Maja. Lajkujte nam video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.